Dobro veče, dragi gledalci i slušalci. Posle malo prekida i predaha, da analiziramo stanje u kome se nalazimo na naš veliki praznik Vaskrsenja, pre svega da vam poželim Hristos Voskrese. Sretan Uskrs, zdravlje pre svega i naravno izbavljenje iz situacije koja nas vodi ni sami, ne možemo znati kuda, što kažu, do kraja i očaja ili možda vaskrsenja i izbavljenja. Pre svega govorim u ime, naravno, moje pravde za narod, ali tako svih naroda, svog naroda koji se bori za pravdu, koji se bori za istinu, koji želi da sazna istinu, koji razmišlja o situaciji, koji ne dozvoljava da mu mainstream ispiraju mozak i koji sutra neće dozvoliti da ga bilo ko prisilno modifikuje u neko drugo biće, da ga poveže sa nekim kompjuterom, odakle će mu dolaziti ta veštačka inteligencija koja će mu govoriti šta treba da radi i kako treba da misli. Naravno, to više neće biti ljudsko biće, civilizacija će nestati. Bićemo prinuđeni, prisiljeni, vidite, oni traže potpise. Potpis, sporazum sa Svetskom zdravstvenom organizacijom, koji je dr. Lončar kao naš ministar zdravlja potpisao. Mogu reći da ga je potpisao u vreme kad mi nemamo vladu. Konstatacija da vlade nema i da će se tek birati čini da svaki potpisani sporazum od bilo kog ministra ili premijera, kao što je Ana Brnabić koja je potpisala da mi budemo jedan centar četvrte industrijske revolucije, a samim tim sve ove laboratorije i čitav ovaj sistem biološkog i hemijskog oružja, ispitivanja bioinženjeringa, geoinženjeringa, genetskog inženjeringa i modifikacije, ispitivanja nekih lekova ili pak nekih imunizacionih sredstava, naravno je zabranjeno. Vi znate da je na Ujedinjenim nacijama, bez obzira što su one deo, da tako kažem, duboke države, nedavno kada su otkrivene onih 30 i nekoliko laboratorija bioloških sa biološkim i hemijskim oružjem u Ukrajini u toku ovog, da kažemo, specijalne operacije, kako je zovu Rusi, i bolje reći rata koji se vodi u Ukrajini i koji će sigurno još potrajati i potrajati, da je zapravo posle toga su Kinezi reagovali i ostali i na Ujedinjenim nacijama glasanje je dalo većinu da se sve te biološko-hemijske laboratorije širom sveta, bilo da su one sad u Ukrajini otkrivene, bilo da se nalaze u Gruziji, bilo da se nalaze negde Azerbejdžanu, u obodu Rusije ili pak, da kažem, obodu Kine, kao što je bilo ono u Wuhanu, ili evo sad u Srbiji, našoj, nažalost, na našu veliku žalost, ali to opet zavisi od toga kakve imate vlasti. Sigurno se nalaze i po Evropi, po zemljama Evrope, Amerike, Kanade, već da ne govorim Australije i Novog Zelanda. Naravno, većina je znači glasala protiv toga i da je to međunarodnim zakonom zabranjeno. Što znači da se sve te laboratorije moraju uništiti. Znači, mi ćemo ove tri u Srbiji, na Torlaku, Veterinarski zavod u Kraljevu i Klinički centar u Nišu, gde se uzgred vrlo zgodno nalaze i aerodromi, Batajnica, Lađevci i onaj treći, sa koga poleću avioni i odmah taj teret, bilo da se radi o patogenim biološkim agensima, od virusa besnila, preko nekih bruceloza, leptospiroza, ono što je nađeno tamo u Ukrajini, ili pak nekakvih drugih ebole, hemoragičnih groznica i svih opasnih antraksa i tome slično patogena, zapravo ili pak hemijskog oružja u smislu svih ovih teških metala
kojima smo posipani 30 godina unazad, zamislite koje je to trovanje naših organizama i koje su posledice već, naravno, a sada je to jako intenzivirano poslednje dve godine, pa Boga mi i poslednjih mesec, dva dana kako se vodi rat u Ukrajini. Samo je bio jedan mali predah na početku kada je nebo bilo čisto. Znači, oni su tad to zaustavili. Ja sam odavno govorila da nas posipaju i truju naši, ne samo NATO avioni. I evo sad je dokazano sa tim laboratorijama koje su se videle na mapi kad su Kinezi pokrenuli, a onda je naravno i naša Ana Brnabić koja je potpisala sa Klausom Schwabom da mi budemo centar četvrte industrijske revolucije, jedan od 16 centara, što je strašno i što moramo onemogućiti, ali tada nije bila u vladi, jer je već bila raspuštena skupština i po svim zakonima taj sporazum koji ona potpisala sa Klausom Schwabom se ne važi, isto kao i ovaj potpisan sa Svetskom zdravstvenom organizacijom. I to ćemo mi, kao narodna inicijativa, jer to nije ni stranka, to nije ni, da kažemo, neki pokret, to nije ni udruženje, to nije ništa političkog karaktera. To je stvar naroda i narodne inicijative. To je ono zašto se ja isključivo svoje vreme borim i nastupam samostalno. I govoreći uvek istinu, proveravajući sve ove dezinformacije kojih je jako, jako mnogo i koje sluđuju i zbunjuju narod, mene su skinuli i sa svih YouTube-ova i ne mogu nigde da se pojavim, da ne bi bilo dostupna istina većem broju naroda. Jer onda će narod uključiti mozak, razmisliće o svemu tome, videće šta je logično, sklopiće kockice i naravno mi ćemo se onda zajedničkim snagama moći boriti i izboriti protiv tog velikog zla koje vlada sve. A sada ćemo malo analizirati to zlo. Znači, početak je da se podhitno, ako treba, izađemo na ulicu masovno, kao što smo izašli protiv sankcija Rusiji, isto tako izađemo i govorimo da se podhitno unište i zatvore sve te laboratorije i zatvore svi ti aerodromi u njihovoj blizini, koji zapravo raznose cisternama i aerosolima, zapravo nas time posipaju, što znači da mi to udišemo, gutamo i stalno ćemo biti bolesni. I perspektiva nas je upravo ono ubiti 90% ljudi. Ostaviti samo 10% koji će biti vezani tom veštačkom inteligencijom i koji će zapravo biti zombi, robovi, znači robski život. Neće imati ništa, privatna svojina i sve što neko ima bit će oduzeto, evo sad se već o tome jako otvoreno govori, sve će vam uzeti, a digitalna valuta znači da će vas strogo držati pod kontrolom i da vi nećete imati tu slobodu da odete negde i kupite šta vam treba. Od hrane, od bilo kakvih potrepština za kuću, higijena, ovog ili onog. Znači, vi ćete biti kao da ste u zatvoru. I naravno, bit će predviđeni koncentracioni logori gde će smeštati sve koji budu progovorili istinu, a samim tim ko govori istinu, on postaje nepodoban. I zna se šta ga čeka. Znači, to je veliko, veliko zlo. Klimatske promene. Vidite, sve je jasno, sada je svima jasno, čak i ovim satanistima, evo Velja Abramović otvoreno govori da je jasno i logično. Ja sam o tome govorila i govorila da je sve od samog početka, da sve ide iz jednog centra.
jer ne bi mogli u svim zemljama da postoji isti mainstream narativ, ista priča koju vam pričaju, isto ubeđivanje šta da primite, a da pritom vrlo dobro svi znaju da to ne štiti vreme, evo pokazalo da to nikoga ni od kakvog virusa nije zaštitilo. Pa isto tako vreme je pokazalo da ne postoji respiratorni virus, što sam objašnjavala. Pa je vreme pokazalo da je lek zapravo bio otrov koji je ubijao ljude. Znači, ne lečio, nego ubijao, da je to sve bilo osmišljeno. I da je zapravo taj kompjuterski veštački stvoreni virus, znači veštački u laboratoriji, otuda opasnost od svih tih laboratorija, ima onaj segment, zaista kao što je Montaigne rekao, HIV-a. Pa su svi oni sad pozitivni na HIV testovi i antiteri. I zato još jednom, to sam govorila i prošli put, ali ko nije slušao, uradite testove na HIV da vidimo koliko vas će biti pozitivni. Kad kažem uradite, ne mislim na one koji nisu bili bolesni, nijedanput, nego na one koji su unazad 2 godine bili bolesni i kojima se pogotovo bolest ponavljala. Jer oni će sa velikom verovatnoćom biti pozitivni. A poželjno bi bilo da to uradi njihovi partneri i partnerke sa kojima su bili, jer to je zapravo sindrom, to je posljedica te sad bolesti, neka su oni preživeli i izašli iz toga, ali posljedica bolesti je takozvani sindrom insuficijencije imunološkog sistema. Znači, vi više ono što je najbolja zaštita, a to je vaša prirodna zaštita koju imate, nemate. I zato ste podložni da lako obolite od bilo čega. I zato mora onda da se obrati posebna pažnja na sve te koji su obolevali, koji su sad HIV pozitivni, da bi se zaštitili, jer oni žive zaista pod povećanim rizikom. Nema potrebe da se paniči, to nije AIDS, da me ne shvatite pogrešno. U nekim slučajima, kroz to, ako se ispituje na velikom uzorku, može se otkriti i neko ko zaista ima AIDS. Pa zato tako lako i često oboleva. Tim pre treba da vodi računa da to ne prenosi dalje. Zna se onda kome se obraća. Znači, infektologu i imunologu da bi se zaštitio. Bilo sebe od ove bolesti koja mu se vraća, bilo druge kojima je mogao isti taj sindrom, jer sindrom vam je neka vrsta bolesti, u ovom slučaju posljedice, jer će i taj drugi onda početi da oboljeva, lakše će i njegov imunološki sistem pasti. Čak i ako to nije pravi AIDS. Shvatate me. Znači, AIDS je infekcija, to je posebno. Veštački stvoreno, Fauci odgovoran, Fauci uhapšen, vi znate, da ne kažem drugi Fauci, jer njih uvek ima više, svih tih, i predsjednika i sve. Biden je samo figura, to vam je valjda jasno. Postoji centar moći iza njega koji upravlja svim ovim što se događa na planeti Zemlji, a to nije Biden. Trump se sklanja, čuvaju ga, ima dvojnika i tako dalje i jeste u saradnji sa Putinom. Putin kao takav se zaista bori. Bori se u Ukrajini, naravno, bori se za bezbednost Rusije kao Rusija, bori se i za one delove koji su među vremenu nacifikovani, znači za tu demilitarizaciju i denacifikaciju, ali koji su vrlo spretno od strane Zapada, nacista i ostalih instruktora koji su tu bili, potpuno vaspitavali, prosto hipnotisali tu decu da se razvijaju u naciste. I to se i desilo. I vidite šta se sad dešava. Da završim samo ovaj prvi deo priče koja je vezan za moju profesiju, medicinu. A to je jedan deo koji je otkriven i potpuno razotkriven, ili tako? Mislim, on je za sve ovo vreme već
to mislim da smo i pominjali po neki put, ali sad je zaokružen. Zaokružen je sasvim jasno. I sasvim jasno, naravno, poenta je što ti centri moći još uvek drže vlast. Moramo ih slomiti i moraju postojati snage koje će se protiv njih boriti. U suprotnom, nema pomoći. Niko tu ne može ništa učiniti. Znači, i oni moraju odgovarati za zločin protiv čovečnosti, najveći zločin, i samim tim će pasti onda i sve ove vlade i oni koncentrični krugovi oko njih, svi korumpirani i ostali koji su u tome učestvovali. Jer vidite, jasno je, znači veštački Drostenov test napravljen unapred, to je sve dokazano, unapred da bude pozitivan. I svi, vi svakom kome uzmete, svako će biti pozitivan. Dođe, recimo, čovjek od bilo kakve druge bolesti koja nema veze ni sa kakvim virusom i vi mu nađete taj pozitivan test. To je, znači, jedna lažna situacija. Vi ga na osnovu toga strpate u bolnicu, tu mu date, naravno, po protokolu svetske zdravstvene, umjesto da leči zapravo truje ljude, ubija, idete na kraju na respirator, sa koga 90%, 95 čak možda posto, ne preživi, ne izađe živo. I u celom tom procesu sve se to naplaćuje zdravstvenom osoblju koji učestvuje u tome. Znači, prvo, da svako ko dođe obavezno testira, da mu dokaže tim pozitivnim testom da je kao bolestan, da ga zadrži u bolnici, dobije već nekih, recimo, 15.000 evra. Pa onda, na osnovu pozitivnog testa i zadržavanja svakog od njih, još i dok je živ, to je 15.000 evra. Onda, ako uspe da mu da remdesivir, koji je bio pogrešan lek u kome zapravo se nalazi otrov, kao što sam rekla u prošloj priči, ali uvek treba ponoviti, jer mnogo je stvari koje primamo informacija i zaboravljamo one bitne. Tako da faktički tu sad već dobija još nekih 39, znači 40.000 evra. To je već 50 i nešto hiljada evra. I ako se njemu stanje pogorša i on dođe na respirator, dobije još toliko. Znači, tačno izračunato da svi ti koji rade od trenutka kad vam se pacijent uopšte pojavi prvi put na vrata, da ga zadržite i provedete kroz tu proceduru do smrti, pa čak i onaj mrtvozornik koji može da dopiše dijagnozu onu 19 na samom kraju, dobija novac. Znači, svi su u potpunosti korumpirani. I to ne malo. Znate šta je 100.000 evra? Znači, 100.000 evra ili možda 100.000 dolara i više. Svi oni dobijaju, a neki više od toga. Drugi deo priče su ovi što nabavljaju od Pfizera i drugih ovih farmaceutskih firmi, koje su bile kao zatvorene, ali ja nisam sigurna da je sve to potpuno zauvek zatvoreno. To se mora, mislim, dokaze ima, naravno, i ti su njihovi generalni direktori sklonjeni i tako dalje. Ali oni su zapravo hteli da proizvedu stanje AIDS-a, da ubede ljude da imaju AIDS i onda da ih nateraju da se leče lekovima čim. Pa Pfizerovim, da Pfizer čak i na tome zaradi, ne samo na ovim što su vas ubedili da će vas zaštititi od toga, pa vam treba jedna, dve, pa treća baster, ona pojačana koja obično dovodi do posledice i smrti, i tamo sve lepo stoji. Od onih strašnih grčeva koje smo mi gledali, videli svojim očima, anafilaktičkih šokova, oboljenja srca, ugrušaka, zgrušavanja krvi, umiranja od infarkta srca, mozga i tako dalje, brzog ili dužeg. A posledice, izmene i modifikacije genetske vaše DNK koja se nalazi u svakoj vašoj ćeliji i koja će postati karcinomatozna ćelija, vidjet će tek kroz godine. Znači, jasno je da je to sredstvo koje svakako treba odbiti. I mi smo, čitava borba naroda koji je bio na nogama ove dve godine, bila da se spase od tog sredstva da se ne primi,
da bi sebe sačuvao, a oni su ucenjivali, vršili pritisak onda onim propusnicama gde su zapravo imali sve podatke o vama i tako vas kontrolisali, ali zapravo ucenjivali da primite to sredstvo, jer ukoliko ga ne primite, vi ćete imati zabranu ulaska od banke do kafića, restorana, bioskopa, bilo gde. Znači, nećete moći u prodavnicu da uđete. Znači, pritisak je bio ogroman. Ipak dosta ljudi je preteklo, dizalo se, borilo se, bunilo se i to je jako dobro. I mi moramo nastaviti s tom bunom. Mi ne smemo sada postati nihilisti i reći situacija je mnogo teška, gotovo je sve u njihovim rukama, ja ne mogu ništa i pustio sam. Ne! To ne smete uraditi. Znači, mi moramo prvo skloniti ove sporazume da ne bi bili dužni da ispunjavamo bilo šta što nas oni ucenjuju. Sve je raskrinkano, za sve postoje dokazi. Rainer Filmi ima sve dokaze. Samo mali problem, sudovi nisu nezavisni i on ne može ni na jednom sudu. A zato postoje sudovi na kontinentima afričkom, azijskom, u Indiji, u Africi, u Južnoj Americi, gde on može na nekom sudu da osudi i Billa Gatesa i ostalu kompaniju koja učestvovala u ovoj veštačkoj, jasnoj veštačkoj operaciji koja je išla iz tog centra moći. Gde se nalaze ko? Satanisti, nacisti. To su vam sve grupacije. Hazarska mafija, to su vam oni lažni Jevreji koji su postali bogati, koji su upravo vezani za Ukrajinu. Da, oni su živeli u Ukrajini, u Odesi, u tom delu. I oni su odatle proterani. I oni žele čitavu Ukrajinu za sebe da ponovo nasele Ukrajinu. I tu je taj Gordijev čvor. I to je nešto što ja analiziram i evo kažem vam da oni žele da ovim ratom budu istrebljeni svi koji žive u Ukrajini, što ubijeni kroz rat, što civili, što vojnici, da jedan veliki deo, imamo još jedan dokaz, jedan deo ode u hiljadama i hiljadama ljudi kao izbeglice iz Ukrajine. I to je potvrdio isto jedan koji je sasvim slučajno žena koja je trebala da plati i nije imala na kartici ništa. Ona je onda odreagovala u jednom trenutku kad je ona napunila korpu, jel šta će da kupi, kao izbeglica, oni njima tamo nađu stan i sve im smete. Znači, uložene su velike pare hazarske mafije da što više ljudi kao izbeglice napusti Ukrajinu. Da se ona isprazni, da bi se hazarska mafija, strašna hazarska mafija koja učestvuje zapravo u toj, da je nazovemo dubokoj državi, vodi dosta važnu ulogu u svom ovom zlu koje nas je snašlo, pored naravno satanista i nacista. A sada u ovoj fazi se satanizam toliko uključio sa svojim obredima i ritualima. Znači, taj ezoterični deo cele priče se uključio u borbu protiv čovečanstva da uništi 90% čovečanstva. I oni deluju širom sveta. Čuli ste onu Marinu Abramović kad je rekla kako se izjasnila protiv Ukrajine da ih sve treba ubiti i tako dalje. Ona vam je satanista koja primenjuje rituale. On, njima su i dalje. Evo Kisićka je sa dokazima na spisku da učestvovala u trafikingu dece. Deca se i dalje otimaju. Dokazi postoje, dokazi su predani policiji, sudovima i tužilaštvima. Samo čekamo da i taj proces paralelno doživi i ugleda svetlost dana. Tu se sve nalazi, jer oni hoće večno što duže da žive. I kad vam Velja Abramović priča o vojnoj ezoteriji koja će zavladati svetom, on vam upravo priča kako neće biti bolesti i kako će se produžiti život na stotine godina. Vi vidite da su to sve starci jakrepi. Njima je jako bitan faktor podmlađivanja i faktor produženja života. I zato hoće da vam ubiju veru, evo na današnji dan, sve jedno koju.
Oni svaku veru hoće da ubiju. Pod vidom i pričom da postoji jedna religija, a to je religija te takozvane vojne ezoterije. A to je kao nauka. A pritom oni vas ubijaju, osmišljavaju operacije kako da vi nestanete, kako da se natalitet smanji, da se deca ne rađaju, kako da bude što manje ljudi na planeti, kako da vas učine zombijima, kako da vam oduzmu sve što imate da nemate od čega da živite i kako da vam drže te njihove plaćene vlade da vas muče i pritiskaju svakog u zemlji gde se nalazi. Što nam i rade i njih drže oni na vlasti. Njih nikakav narod nije izabrao, to mora da vam bude jasno. I oni će nestati onog trenutka kad hazarska mafija, sva ova masonerija i sva ta tajna društva i ono što ovaj Velja naziva vojna ezoterija koja treba da zavlada. Vidite šta on kaže? Putin, da, Putin se iskreno bori i protiv ovih nacista zaista i za oslobađanje Rusa. I on se naravno bori i za eskalaciju neku. Verujem da mu je to cilj. Nije mu cilj samo ono što je rekao na početku, da ide i dalje ka Evropi i da se u nekom dogovoru sa Amerikom napravi neka podela, kao što smo imali bipolarni svet, odnosno multipolarni svet, ali imamo tamo u Aziji i Kinu, Indiju i tako dalje, u drugim kontinentima. Znači, multipolarni svet, a ne unipolarni svet koji smo imali do sada, samo Ameriku kao svetskog policajca. A iza Amerike se krije taj centar moći. Ali, sad smo čuli da je centar moći hazarske mafije, takozvana ona Octagon grupa, nalazi u Švajcarskoj. Ona je stacionirana u Švajcarskoj. Znači, oni menjaju mesto svog boravka gde su stacionirani, kako ne bi bili, jel tako, pobijeni, a izdavali naređenja šta treba da se radi. Znači, ideja je da Hazari zauzmu Ukrajinu i da onda prevedu sve ove Jevreje iz Izraela, koji nisu isto što i oni. Znači, postoje i dobri i loši Jevreji. E pa sad ti Jevreji koji su jadni stradali od ovih silnih sredstava, koje su im stvarno, malte na u 100% procentu dali, i samo možemo čekati kako će kroz mesece i godine umirati, oni zapravo neće to da napuste, ali oni hoće da njih prevedu u Ukrajinu i njih, da i oni budu tamo. Tako da mi zapravo sad imamo i borbu Jevreja protiv Jevreja. Mislim, ne znam da ne shvatate, ja se trudim da budem jasna, ali situacija je zaista složena. Znači, moramo znati ko su naši dušmani. Moramo biti na pravoj strani. Moramo biti na svetloj strani. Ne smemo napuštati našu veru. Jer onog trenutka, kad ovo što Velja priča, da se ukinu sve religije i nama slome veru, mi smo gotovi. Dok mi verujemo u vaskrsenje našeg Isusa Hrista, mi smo živi. I mi ćemo se braniti i odbraniti. I mislim, situacija jeste zaista složena, ali ja vam govorim koji sve faktori i koji sve elementi od nacista, od tih tajnih društava, masonerije i ostalih, do satanista, kojima su potrebni upravo, koji koriste tu crnu magiju, te njihove rituale, obrede i ostalo, ali kojima je bitna ta ljudska krv i zašto jadna deca i bebe nestaju. Oni su im jako važni zbog njih, jer oni to uzimaju kroz kao adrenohrom drogu. Naravno, postoji zavisni vremenom, ali oni se zaista time podmlađuju, ali nije to samo ni podmlađivanje. Vidite da su to sve starci, starci, jako stari ljudi. Što znači doživeti toliko godina, znači nešto uzimati. A to je upravo, uzimali su nekad iz pupčane vrpce bebe kad se rodi onaj materijal. One matične ćelije. Sve se svodi na te matične ćelije
koje vama faktički podmlađuju, održavaju vaš organizam i povećavaju dužinu vašeg života. Želim da vam približim, a da to bude racionalno i realno shvatanje. Ali vidite, da završim sa Putinom. Putin se zaista bori i Putin bi pomogao i nama da vratimo Kosovo i tako dalje, ovde, tako, na ovoj teritoriji, jer mi smo ta granična teritorija. I ja sam jednom rekao, za nas je najbolje da mi ostanemo neutralni. Nećemo ni jednu, ni drugu stolicu. Ostaćemo neutralni i svoji. A to znači da narod, vraćam se na onu moju tezu, dugo je pričam, i jako bih bila sretna da pobedi na kraju, naroda bira narod. I mi faktički da se međusobno biramo, a da to budu samo službenici u administrativnom smislu i veliki vrhunski stručnjaci za pojedine oblasti koje će voditi te resore. A ne vlast koja će biti korumpirana i koja će sedeti na jednoj ili drugoj stolici, a nas prodavati i iznajmljivati za eksperiment. I uzimati nam sve što imamo. Kome? Onima koji su pošteni ljudi, koji se bore za pravdu i istinu, koji su moralni ljudi, koji veruju Boga. Ovim drugim korumpiranim, koji su već kriminalci i mafija, oni imaju svoja pravila mafije kako se bore. I zapravo tim iz centra moći najviše odgovaraju takvi mafijaši, jer se oni po svojim principima po kojima rade i žive upravo uklapaju u taj svet jedne svetske vlade, jedne vojske, jedne valute i tako dalje. Pazite, kad dođe digitalna valuta, vi više ne raspolažete ničim. Mislim, ta priča da će vam oni dodavati neke male iznose, pa nemojte misliti šta ti mali iznosi, kome će stići. Oni će tamo gledati onog trenutka kad vas veže i uveže i kontrolišu, a već nas dobrim delom kontrolišu, a sve rade da nas u potpunosti kontrolišu, pa oni vam neće dati ni te najmanje iznose. To je varka, to je prevara. Da vi verujete, ćutite i čekate, šta? Čekate zapravo bolest i smrt. Nemojmo se zavaravati. Mi moramo vratiti jedno utemeljenje jedne normalne države koja će počivati na nekom pravu, gde će sudovi proraditi, gde će se pravo i pravda poštovati. E sad, još nešto da vam dodam, neću mnogo dužiti. Hoću da vam kažem da je Ritter američki, pazite, to je Amerikanac, da je on analizirao situaciju, da on rekao da Rusija zaista pobeđuje i da Putin zaista pobeđuje i da sve ide u prilog Putinu. I da i ovaj ekonomski faktor rata odigrao veliku ulogu, jer Putinovu rublju sad plaćaju ovi iz Evrope, gas ide, dolazi njima, ali oni plaćaju rubljama. Prema tome, tu ih je opet pobedio. To je još jedna njegova pobeda. A to radi sad i Kina, to i Indija, to će i druge sve ostale zemlje koje se nalaze na toj strani i uvek će glasati na toj strani. I uvek će imati većinu. Zato njima više Ujedinjene nacije zapravo ne odgovaraju. Jer ta većina, kada se uzme čitav svet, nikad neće biti njihova u većinskom smislu. E sad vidite, ono što je veoma važno da znate kako da se odbranite. Mi smo dobili ustav, to nam je poslao naš Gosika. Mi imamo ustav, ja imam, bila sam, vi znate, samostalna poslanica. Mislim, neko ko je dugo u politici iskusan je, a i razmišlja i logički povezuje. I skuplja informacije, naravno, ako ja ne bi čitala i to sve gledala, ne bi mogla da dođem do tih informacija. Znači, u tom ustavu postoji jedan deo, koji je otprilike od člana 23 do nekog 27-8, koji se odnosi isključivo na ljudska prava. Znači, to je nešto što vi kad ste promenili ustav, što je naš predsjednik uradio, onaj referendum je pravio da bi promenio ustav, da bi zapravo izbacio ovu preambulu, da bi moglo da se zvanično objavi da je Kosovo potpisano, odnosno predato, gotovo, nije više naše.
Naravno, mi ga možemo povratiti. Po svim međunarodnim zakonima i onom rezolucijom 1244, ništa nije izgubljeno. Ali, treba će nam pomoć. Po nekima postoji informacija da takozvani onaj S-400, koji je najvrh te PVO, jer tako stiže ovde, pored još nekog oružja koje je stiglo, ako bi trebali, ali odbranbeno. Pazite, mi samo idemo na odbranu. Mi branimo našu zemlju Srbiju. Da nas ne mogu ni šiptari koji se naoružavaju, da napadnu ni Albanci, ni da nas napadnu s one strane Zapadnog Balkana. Jednostavno, da ih sve na vreme vidimo i u roku 10 sekundi da budu obrani. Tako da to su jako važne stvari i to je jako važno. To su sve nekakvi elementi, kako da kažemo, mi imamo taj hibridni takozvani rat, znači i biološka sredstva koja su vrlo značajna, i hemijska kojima nas neprestano, kaže, ima alergiju. Ma nije sad to alergija od ambrozije, nego te posulo ono i to je tvoja alergijska reakcija na to. I samim tim bivaš bolest. I odjednom se čovjek probudi grlo ili tako, otok glasnica, promuklost ili glavobolje ili povišenje temperature ili ostalo. Ne možemo da ne znamo više kako da se zaštitimo, još kad smo čuli da se u vodu ubacuje sve i svašta, moramo sad i tu vodu da zaštitimo i sa one strane aktivnog uglja i mikrobiološki, znači od nekih, je tako, mikroorganizama i toksina, znači onoga fluorida i onih drugih toksičnih materija koje se mogu staviti. A s druge strane, naravno, elektromagnetski onaj balans, je tako, pH sredine koju mora da ima ta voda, kako je zovu alkalna voda, je tako, da bismo bili zaštićeni. Jer čak i ove flaširane vode su u kombinacijama i ne znamo šta pune i šta u njih stavljaju, kao što ne znamo šta stavljaju vodovod. Znači, moramo misliti zapravo na neki način, ne mogu da kažemo svemu, nemoguće je misliti o svemu, ali o mnogim aspektima nekog našeg života koji su, prvo, kako da preživimo, kako da zadržimo taj način da imamo čime da kupimo hleb. Da ne može neko da nam oduzme to da kupimo hleb. A da ne govorim već da onog trenutka kad uspostavimo jednu, kažemo, normalnu državu, koja će, vratimo ustav, uz neke prepravke izbornog zakona ili neke druge, najbitnije je da mi sprovedemo naše narodne izbore i narodnu vladu. I onda ona poništava sve ovo što nam može učiniti zlo. I naravno, pokoljenjima, jer pokoljenja faktički onda sve prestaje. A priča o klimatskim uslovima koju vam povremeno naturaju, da bi vas opet sprečili da ne možete na miru da živite, kao priču neke više sile klimatskih promjena, nju oni izazivaju harpom. Evo sad smo imali zemljotrese u Bosni i tu gde smo sve imali. Znači, oni prave zemljotrese, tsunamije, sve živo će vam napraviti. Oni su vam temperaturu na Antarktiku podigli za 40 stepeni. Zamislite koja je to temperatura da bi se otopio onaj led i da bi ta voda tako preplavila. Znači, oni hoće zapravo tako. Su se izjasnili, ta ludačka, da kažem, skupina ljudi, kojih možda nema više od 2-3 hiljade, ali su moćnici, imaju novac, vidite, oni svoj novac nisu sebi uzeli po tom principu, ali žele svetu da ga uzmu, narodu. I oni koji su oko njih zadržat će novac i pravit će samo sve nove i nove profite, to nek vam bude jasno. Pa Musk će sad, pošto idu na struju, da sve ide na električnu struju, pa on će samo na one Teslin automobile da zaradi strašno. Znači, sve je to na neki način podešeno da je jedna grupa, mala grupa, mali procenat, ali nažalost vrlo opasan, koji deluje i psihološki, da ne zaboravimo da je ovo psihološki rat. Jer ovo što nas vremena na vreme koje informacije ubacuju, katastrofalnu situaciju, vi ćete umreti od gladi, neće biti ničega, sve će presušiti,
ovo će vas potopiti. Onaj će, bit će, pritisnuće dugme, bit će nuklearni rat, svi ćete nestati s planete. Klima vam dolazi, vanzemaljci, loši, dobri, ovi, oni. Znači, pod tim vidom tih sad dezinformacije, koja je štarija, reptilka, jel, presvači kraljica uveče svoje reptilsko delo i ostale stvari, da vi poverujete u takve neke budalaštine, time vam zaokupljuju um i prave vam jedan horror film da bi psihološki delovali na vas, da bi vam pričali o nekim demonima i ostalim stvarima. Naravno, postoje pozitivni i negativni entiteti, postoje određena energija, postoji ono što zovu eter, sve to postoji. Ali, ne postoji ono kako oni to zamišljaju, tako, i kako žele da vam predstave, da bi vam utrali strah na sve moguće načine vašeg poimanja, vaše svesti, onoga što i ne vidite i nikad niste videli i uverili se da postoji. I sad vam kažu, vaše oči i ne služe ničemu, to je mali domet viđenja, ima mnogo toga što vaše oči ne vide. I samim tim ne dopire do vašeg mozga i vi nemate saznanje o postojanju toga. Pa nemojte, molim vas, mislim, ne preterujemo. Znači, toliko je. Vi kad slušate sad, kad okrenete ovaj YouTube, to vam je katastrofičan video do katastrofičnog videa. Tačno su tako poveći. Savjetujem vam da ih ne čitate, da ih ne slušate uopšte, jer oni vas ničim ne informišu. Oni vam nikakav savjet ne daju. Da li ste čuli te ljude da oni završavaju sa nekom idejom, nekim rešenjem i savjetom šta da radite i kako da se mi ovdje organizujemo? Jasno, ovi izbori nisu bili izbori. Oni će se svakako ponoviti. A potrudimo se da to ponavljanje, završit ću time, budu narodni izbori. I da ako je moglo sad u gradovima da grupe građana dobijaju najviše na glasanju, znači da narod sam može da se organizuje u te grupe građana, znači da je moguće ono o čemu vam ja pričam mesecima i profesor Grujić pre svega, koji je to sve i osmislio. Prema tome, znači, grupice male mogu da se organizuju svude i na svakom mestu, da izaberu, da imaju kandidate i da onda među tim kandidatima izaberu poslanike. I da mi imamo narodnu skupštinu i premijera koji će izabrati čisto nestranačku, nepartijsku, stranke i partije više ne postoje, nije ono, pokret i ovo, ono, kako god se zvali, te političke organizacije ne smeju više da se mešaju i ne sme niko da nam se meša. Jer mi de facto jesmo kao da smo pod okupacijom, tako živimo, kao kolonija i okupirana zemlja, to je činjenica koja nas najviše ugrožava, ali mi de jure nismo okupirani, još uvek smo slobodni da budemo suvereni i neutralni i da vodimo našu politiku. Naravno, s ovim ljudima nemoguće, ali kad budemo sproveli narodne izbore, sad smo videli da nemamo ni opoziciju, ni stranke, ni ništa. Ovo je dobro. Ovo je bio test da se narod uveri da ih nema. Da su oni svi bili plaćeni u dogovorima i dilovima. Prema tome, takve ljude ne vredi birati, od njih koristi za jedan narod. Nikada neće biti samo smrt naroda i nestanak. E, da bi mi kao nacionalni korpus koji smo za to da se sačuva Srbija i srpski narod, zato hoćemo narodne izbore. I konačno, ti koji se budu ponavljali, bit će narodni. Bit će narodni za sve gradove i za Beograd, bit će narodni za republičke izbore, kao što su narodni i za ove pojedine opštine. A videli smo sad da je to vrlo moguće po celoj Srbiji. I sad mi vi kažete da je to komplikovano i nemoguće. Nije. Prosto jednostavno. Organizujte se, idemo na tu decentralizaciju u tim lokalnim sredinama. Jedino što postoji inicijativni odbor, kome svi moraju slati te podatke. Ali podaci moraju biti transparentni, moraju se čitati koliko je ko dobio, da narodu bude jasno da ne sumnja da su pokradeni. I ne smiju se koristiti ni plaćanja,
Znači, prilikom glasanja ne sme se nikome platiti ni jedan jedini dinar, po principu glasaj za ovog ili ovog, nema plaćanja, tu će određena, da kažem, neka vrsta te policije, kako da je nazovem, izborne policije, da proverava i kontroliše da slučajno to neko ne radi. Ko bude radio, taj će morati na sudu da odgovara. Pa ćemo da vidimo da će tako lako da se jedni daju novac i plaćaju glasova, drugi primaju novac i bivaju plaćeni da bi se neko glasali, ne razmišljajući da uništavaju svoj narod i svoju državu tim. Drago mi je vaskrsenje, Hristos, kako kažu drugi Hristov, dolazak. Mi se borimo protiv tog antihrista. Oni se bore protiv vere i svih religija. Mi imamo našu čistu pravoslavnu veru. I nje se držimo. I niko ne može da nam je ukine i da nam je zabrani. I mi još jednom slavimo našeg Hrista i verujemo, ali pored verovanja i mi, pošto smo mi kreacije toga u šta verujemo, bolje ili lošije kreacije, se trudimo da sve ovo nacističko, satanističko, da kažem, zlo veliko na neki način uništimo. I mogu vam reći da po Fulfordu i po ovim informacijama obaveštenih ovih službi zaista dolaze podaci da dobar deo usput se i uništava. I finansijski, a i fizički. Tako da još uvek oni svoje ciljeve nisu ostvarili. Još uvek su oni daleko od tih ciljeva, ali oni nas plašeći vode psihološki rat da bi nama i pao imunitet i sve ostale bivalo što gore. E pa zato ih ne treba slušati. Zato vam kažem da više ni YouTube ne slušate. Pa neko se pojavi da kaže nešto pametno, ali to se desi u mesec dana dvoje ljudi da čujem. Sve ostalo je ništa. I samo može da vas krene sa pravog puta i da vi potpuno pogrešno mislite. Reći će vam, vidite, u Rusiji postoji ona grupa vojna, ono treće vojno brdo, koje je izraslo iz Sovjetskog saveza. Onog Sovjetskog saveza. I tu se pominje ovaj general Ivašov i tako dalje. To jeste ezoterija i Ivašov jeste ezoterija. I on nije isto što i Putin. Putin je za našu pravoslavnu veru. Da mi kao pravoslavni Sloveni se borimo zajedno, izborimo za dobro. Znači, on tu čistu ulogu igra. A oni žele njega da skinu ti, da kažem, ta vojska i da onda ona zavlada. E, to je ono što bi bilo jako loše, jer u tom slučaju bi vojna ezoterija zavladala i onda bi ovaj centar moći, koji je zapravo napravio ovaj novi svetski poredak, celu tu priču i Švabovu i ostalu i sve ove budalaštine, sve gore od gore, koje nas vode naravno u nestajanje i propast, i nas, i čitavu planetu, zemlju i prirodu, pa čak hoće i veštačka godišnja doba da nam uvedu, kao što su pričali da će da nam zaklone sunce. Molim vas, prestanite s tim glupostima i ja vas molim da to ne slušate, jer to su sve budalaštine koje samo vašem zdravlju nanose štetu. Hvala vam lepo, drago mi je da sam mogla da vam poželim sretan Uskrs, dobro zdravlje, sreću, ljubav, puno ljubavi, ali one prave ljubavi. Prave ljubavi, istinske, vernosti, brige, saosećanja, uzajamne pomoći, našeg ponovnog vraćanja jedni drugima i druženja, povezivanja, a ne razdvajanja. Hvala vam lepo. Lepo provedite i sutra i preksutra, jer Uskrs je praznik koji traje 3 dana. Ko nije otputovao, ja koliko znam, za Uskrs se ne putuje i ne bi trebalo, ali sad dobro. Neki ljudi, ja nisam dogmata po prirodi, ali poštujem običaje. 1. maj, recimo, nije bitan, za 1. maj možemo svi putovati negde, da nam bude lepo. A ovaj Uskrs
smo lepo, još nismo prošli, još dva dana, ćemo lepo, naša lepo ukrašena jaja, evo, da vam pokažem jedno lepo ukrašeno jaje, za Uskrs. Da vam ga podelim svima. Hvala vam lepo. Prijatno.